Mladi inženjer voćarstva i vinogradarstva, Stefan Antunović iz Zemuna nikada nije bežao od vrednog rada. Kako nam rekoše njegovi ukućani, oduvek je lako i brzo pronalazio načine da se dodatno uposli. Zato vest koju je podelio sa članovima porodice pre sada već jubilarnih 10 godina da počinje da se bavi i pčelarstvom nije bila neočekivana. A prvi bliski susret sa tom granom poljoprivrede otkrio nam je Stefan, došao je na drugoj godini fakulteta. Na predmetu pčelarstvo tu smo se svi, kao i svi studenti, upoznavali sa pčelama, sa košnicom. Ja nisam pre toga ništa znao o pčelarstvu, ni o pčeli, ama baš ništa, bio sam apsolutni početnik. I onda sam rešio, za 7 dana ja sam se raspitao gde mogu da se nabave rojevi ili društva, kako i ko sad, odnosno kako se klasifikuju. Našao neki broj čoveka, pozvao, kupio i to je to. I baš tako, brzo i jednostavno otpočelo je novo poslovno i životno poglavlje našeg domaćina. A sa koliko košnice je rešio da se upusti u novu avanturu? Krenuo sam sa 3 košnice. Nešto pre, iza kamera smo pričali da sam posle od te 3 košnice napravio 14. Nešto, ne nešto, nego sve mojom greškom, jer tad ništa nisam znao kako se to pčele, odnosno kako se društva dele, kako se razrojavaju, šta uopšte. Sve mi je to bilo nepoznato. Pa iz tog neznanja izašlo je da sam ja u drugoj godini imao 14 košnica. Mislim, 14 rojeva gde sam ja težio da od tih rojeva napravim društva. I to je tako bilo. A koliko sada ima košnica na ovom pčelarskom gazdinstvu? Iskreno da vam kažem, ne znam tačno, tu je negde preko 90 košnica. Mi osciliramo od 80, 90 do 120, zavisno od sezone, od vremena, prosto od nekog mog raspoloženja, da li ću te godine da napravim nešto više rojeva, da ostavim za sebe ili nešto više rojeva koje bih mogao, odnosno koje prodam, pa ostanem otprilike na istom broju kao iz te godine. Nemam nikakav plan kako će sezona teći. Ove godine čak nisam ništa ni ugovarao, prodaju. Ako se ljudi neki jave koji su kupovali, jave se, tako da otprilike između 90 i 100 košnica zbog obaveza je sad kod mene na pčelinjaku. S obzirom na činjenicu da je naš domaćin, tako reći, uskočio u pčelarstvo, manjak iskustva i informacije shvatio je kao otežavajuću okolnost, te se ubrzo ozbiljno posvetio naoružavanju znanjem. Većinu stvari sam saznavao iz literature, što domaće, što strane, sa interneta, iz tih knjiga, odnosno literature koja je bila nama pristupačna odmah na fakultetu tih prvih godina. I što je najvažnije, sve je kroz praksu. Mnoge stvari generalno kroz što se pročitaju u knjizi ne mogu baš 100% da se primene u praksi. Ja ne kažem da one nisu tačne, nego moraju neke male modifikacije da budu na samom pčelinjaku, zavisno od vremenskih uslova, zavisno od tipa pčelarenja. Mnogi faktori igraju ulogu, odnosno mnogi faktori nas vode kako mi to da pčelarimo. Uprkos svom znanju i stečenom iskustvu, pokazalo se, kao što reče Stefan, da izazova uvek ima. Posebno jer se priroda menja i čak i pčelari sa najviše staža su na ozbiljnom testu svake godine. Svaki stariji kolega koji pčelari, na primjer, preko 20-25 godina, čućete da su, na primjer, kilaže od 20-25 kilograma u bagremovoj paši meda bile kao neka prosečna godina, kao dobra je, ali može to i bolje. Međutim, mi sad, ako ćemo govoreći iskreno, kad imamo od jedne košnice 20-25 kilograma, mi to smatramo kao izuzetnom godinom. To ranije nije bilo. Prošla 22. je bila ta jedna od tih prosečnih između 20 i 25 kilograma, dok prethodne 4 su bile, ne znam sad po godinama, između 5 i 15 kilograma. Znači, vrlo onako loše godine, priroda se menja, menjaće se verovatno još i više. Mi ćemo nastojati da to pokušamo da ispratimo koliko je u našoj moći,
nešto ćemo verovatno moći da ispratimo, ali nešto i nećemo. Na kraju krajeva, možda čak i zaslužujemo da nam se desi neke stvari kako se odnosimo prema prirodi. Već na samom startu Stefan, tada novopečeni pčelar, je morao da donese odluku kojom vrstom pčelarstva će se baviti. I po onome što smo čuli, nije imao nedoumice. Odmah te prve godine, ja sam i te tri košnice sam ocelio, nisam se ništa opredeljivao, nego jednostavno kao ajde da ocelimo, pošto ja sam rojeve nabavio u junu, preskočio sam lipovu pašu, gde ću da ocelim, ajde ocelim na suncokret. Tad sam imao nekih 45 kg meda od te tri košnice i to je tako krenulo. I ja dan danas selim od prve paše uljane repice pa do suncokreta. Pokušavam uvek da ispratim 3 do 4 paše. Beograd kao Beograd, odnosno ova lokacija gde smo mi, Zemun, pogoduje za pčelarstvo iz razloga što ni jedna paša nije predaleko. Mi na najdalju pašu, dok sam išao gore, na Frušku goru, možda 60 km u jednom smeru. Tako da to nije nešto predaleko, s te strane finansijski jako olakšava. Za razliku od ovih pčelara koji dolaze sa juga, ovde kod nas na Suncokret, oni imaju 3 i do 4 puta dalju kilometražu. I to im i otežava i selitbu i finansijski mnogo je teže, tako da ja se ovde ne žalim. Sve nam je do 100 km maksimum. A kada se završe paše, predstoji najmedeniji deo ovoga posla. Pa evo da kažem, ako je 22. bila neka prosečna, mi smo izvrcali, znači prošle godine je bilo od prve paše 60 košnica na bagremu, pa se to nešto povećalo. Mi smo izvrcali negde oko 2,5 tone meda. Naša sva prodaja se svodi na prodaju na kućnom pragu, dostavu i na preporuku, ono što se kaže u narodu, od usta do usta. Dolaze ljudi iz celog Beograda. To nije nešto sad predaleko, pravi, prirodan, kvalitetan med da se ode nekih 10-15 km da neko dođe, navodim primjer, sa Banjice, sa Voždovca i tako. Da bi unapredili posao i osigurali kvalitet svojih proizvoda, Antunović su rešili da odu i korak dalje. Mi radimo košnice, sem ramova, celu proizvodnju radimo mi. Prosto iz razloga što na tržištu, ne kažem na celom tržištu, ali teško je pronaći, napada me pčela, teško je pronaći proizvođača koji ima baš zadovoljavajući kvalitet. Pre svega, ako govorimo o vlažnosti te građe za proizvodnju košnica, pa do farbanja nekih sitnica koje nama mnogo znače za košnicu, počevši od podnjače, od tipa hranilice, bukvalno od svega, dubine poklopca, sve. I onda smo mi odlučili što da ne uradimo to sami, nije to ništa komplikovano, naravno treba tome da se posveti. Otac moj dosta pomaže u tome, jedan jako veliki deo posla odradi on, čak dok sam ja na poslu, on dosta završi sam. Pored oca koji je desna ruka i neprocenljiva pomoć, veliku podršku i vetar u leđe našem sagovorniku pružaju i supruga i uskoro dvomesečna ćerkica. Zato snage i elana Stefanu ne nedostaje. Što se tiče naše novinarske ekipe, možemo da kažemo da je ovo definitivno tek početak naše saradnje, ali i druženja. A dok se ponovni susret ne desi, hvala Antunovićima što su pokazali da je sasvim moguće baviti se uspešno pčelarstvom u Beogradu. Te se nadamo da će ova priča iz Zemuna motivisati druge koji planiraju da se upuste u slične avanture.